Da li smo se ti i ja u odabranima uopšte družili? Da li smo razmenili više od 10 rečenica? Ma ne bre, ja rekao kako jeste, ko što sam rekao na intervjuju, ti o tome ti pričaš, ti smatraš mene debilom. Dobro, je, nemoj da mi širiš priču, da mi filozofiraš. E, nisam ti ja Ivan, alo, slušaj ti ovo da ti ja kažem. Jel ti smatraš mene debilom da ću ja s jedne strane pričam jednu, s druge strane pričam drugu? Ne, ja sam njemu rekao... Ne, da si ti to rekao, nego je njegova pretpostavka da, pošto sam ja otišla u odabrane, bukvalno drugu sedmicu od kad smo oni ja ušli i ti si bio tamo sa mnom, i Darijan, i Stefan, i Slađa, da, i Danka, da. Ko je još bio? Mali Vuk i te budale. Da, uglavnom. I ja tebe nisam tad uopšte gledala na taj način. Ja to znam, ja nismo sam to isto rekao. Jesmo pričali u prolazu. Ja sam to rekao, ja sam rekao kad ja mislim da traje. Ti si bio sa Darijom, sam provodio vreme nosko. Ja sam rekao kad mislim da traje. Znači, ako je zatvor bio pre mjesec, mjesec i kusur dana. Zatvor je bio 3. ili 4. juna. Znači mjesec i pol dana. Mjesec dana, da. Evo mjesec i pol. Mjesec i... Sad je 10. Pa dobro, malo preko mjesec. Okej. I smatram da je pre toga Slađa Bošković bila možda 20 dana pre toga. Bio je Ivan vođa, ja sam bila u hotelu i poslala sam ti čokoladicu. A sljedeće sedmice sam ja bila vođa jer je Slađa ispala odmah. Znači, kažem, bile smo dve jedna okay, za drugom. Znači, kažem, Slađa je bilo pre 2 mjeseca. Pitao sam me šta da jedeš dok smo bili u odabranima. Šta sad je? Tad na početku? Da. Jo Bože, ti stvarno bila zaljubljena od početka. Čekaj, ti sećaš, ja se ne sećam tih stvari. Ti si stvarno bila zaljubljena od starta, moguće to? Ne? Nije, nego se sećam, uvek se nešto zajedno jeli Darijan i ti, pa kao bile su neke palačinke, ja kažem, valjda mi Darijan ponudio palačinke, ja kažem, a neću, ne jedem sad toliko slatko, ajde malo da iskuliram. Ti pitaš, ne znam da li je gore da pojedem sad ovu palačinku ili ne znam šta drugo, kao već sam smršao koliko sam ovde i tako toga se sećam. Pa šta je? Kako to ima veze? Sjećam se slučajno nekih situacija. Sjećam se slučajno nekih situacija. Sad me imitiraš kao Kačavenu. Situacija. Vidiš kako si bezobrazan. Ne, ona imitira, druže, ona sebi imitira. Klošarka je. Znači ona imitira, meni je najjače. Znači ja danas slušam, ona ovako usta i govori. Ma šo znači? Debi, ali brate, ne, a ne, ne, ali tako priča, a prirodno. A mene imitira kao da Romi pričao kao taj fazongu. Koja budaletina je. Pođa se pogledao. Sam mislim, ona komentariše nečiji izgled i to. Za nju sam ono avion, 5 aviona. Da li si iza mene avion, a? Za tebe sam... Šta misliš ti? Da. Stvarno to misliš? E! Ti stvarno jedan lažov, brate, patološki. Čekaj, samo malo te poprskam da dođeš malo sebi, nisi nešto dobro. Nisi nešto dobro, ali da. A druže, voda, vrelija nego... A voda, kao iz... Ivan mi je uzao ono flašicu što... U kojoj je voda hladna. Ti... Odjednom nema pola stola u emisiji, ja sedim, ti nisi tu. Pre toga sedim na krugu na reklamama sa matorom sama, a Jovana, Stefan i Bojana šetaju u Vuda i motaju se oko hotela. Ti u hotelu vidim ležeš, mi samo prolazimo, šetamo. I vraćamo se za sto. Da, i vraćamo se za sto u trenutku i matora izlazi, nestaje Đedović, svi sede na zidiću i pričaju. I vraćaju se u tom trenutku, ti nisi bio tu, Darko izgovara. Hajde da čujemo sve ljude koji su sada na zidiću, pozovite ih. Ko krije kao u fazonu tajno u poljupci Jelene i Rajačić, a ja, onako, pozelenela. Anđelo, Anđelo, šta se dešava tamo, brate? Ali bilo nešto? Dobro, dobro. Pozelenela sam, znači, nije mi bilo dobro, znači, ne. I onda si ti došao. Zamisli, meni šok. Ja ni ne slutim da se radi o tome. A se sećaš pre toga preko dana, šta je bilo? Ja sam trenirala ovde. Ti si bio u hotelu, pre toga sam ne znam, tako nešto. I ja sam te pitala za guaranu, ti si rekao da ću ti posle.
I ja vidim ispred kuće sad neka Čavenda, Stefani i Jovana. Isto. I neke face. Isto. I nešto, ja još prolazim, gledam i Stefani me nešto gleda, bledo. Ja kažem, šta imam budalama? Ja ništa, ja uđem u kupatilo i ti dolaziš za mnom, ja se sećaš. Daj tražiti čokoladu. Da, pitaš imam nešto slatko, ja kažem imam, doneću ti nešto, pričamo bez veze. Da, slatko. Zato nisam mogao da jedan tortu od neprijatelja, teo sam da crkne kako se... I ti stojiš ispred i nešto pričamo bez veze i dešava se situacija da ti odlaziš, vraćaš se u hotel i oni kao, ja ne znam i dalje o čemu oni pričaju, ne znam ništa. I sve do uveče. Oni su sve vreme pričali o tome, s tim što Jovana nije rekla ka Čavendi da sam ja u pitanju, a i dalje se ne zna kako je Jovana znala, a da je nije rekla Stefani. Ja ti garantujem da je Stefani prvo rekla Jovani sve ovo. I nije fora da je došla Bojani da se požali tu kod hotela kad smo šetali materijal u reklamama, a ti ležao jer te boli stomak, nego je poenta da je Stefani izgleda već Jovani sve ispričala i da je ova digla frku i da su tad morala da kažu. A pre, šta ćeš sa svojim emotivnim životom, legendom? A pitaš me o emotivnom životu? Naravno, jebote. Stvarno? Da. Pa ne znam, tako me pitaj, nemoj da me pitaš šta ćeš da radiš. Ja sam valjda je... Šta mi pričaš, brate, kako će zavrneš novu sijalicu u stanu koju ćeš da uzmeš ili nećeš da uzmeš? Ne znam da zavrćem sijalicu. A znaš da zavrćeš? Šta? Ne znam. To što sam mi rekao. Šta ćeš ti sa tvojim životom, emotivno? Šta te boli? Slažem se. Idemo kući sa dan dva. Da će Bog za manju, da. Da. Nešto ne moraš ti meni govoriti, majke ti tvoje. Pa ja da sam ti druže rekao da skačeš sad sa zgrade ove ovde odavde u bazen ti bi skočio. Razumeš? A ti meni govoriš m-m. Šta ti meni govoriš? Šta to govoriš? Šta ti meni govoriš m-m? Kako da ja ne znam, čoveče? Pa ja rekao m-m. Ja rekao ova tri narada. E onda nek ostane tako. Pa stoji tako. Stoji tako, normalno će i stojeći tako. Ludilo majke mi, brate. Zla si majke mi moja. To se ne zove tako. To je na što ti misliš. Kako se zove? Nemo sada ti kažem. Ajde, nauči me nešto, mlađi sam, ali ipak. Nešto i ti mene naučiš. Učim ja tebe danima. Kako trebaš, šta trebaš. Nauči ti mene nešto, majke ti. Sveći šta sam ti odmah rekao? Ti si, druže, živa vatra. Dobro, ne možeš da pričaš sad o tom, nova mi je na priču. Živa vatra. Živa vatra. Thank you.
svako uveče. Gde ćeš spavaš večeras? Koliko ne misliš, jeli? Gde bi volao da spavaš? Tamo sa bubama. Da, je to je pakao dobro. Ne znam zašto spavaš tamo. Zato što neću da gledam očima nikoga. Jer sam na volku da udarim nekog i ne znam to da odzvam sebi dva dana poslije. Ne smijem. Ne smijem. Ne na ovolku, nego na ovolku ovako. Na ovoliku? Na mnogo manje. Kvarna žena.